Ja sam Jovan, iz Idvora sam, idem u školu Mihajlo Pupin. Prvi sam razred i donao sam crteže koje sam crtao, dinosauruse i ja bih volio da vam to pokažem. Pre 6 godina Jovanov Jovana, prvaka iz Idvora, su zanimali dinosaurusi, što su primetili njegovi roditelji i učitelj. Znao je pojedinosti o njima, kada su postojali, čime su se hranili, koliko su bili teški. Umeo je i da ih nacrta prilično vešto i umetnički. Danas se njegovi talenti i interesovanja usmeravaju i oblikuju u regionalnom centru za talente i kroz obrazovanje koje stiče kao učenik 7. razreda osnovne škole Mihajlo Pupin u Idvoru. Rezultat tog rada jeste između ostalih uspeha i prva nagrada na republičkom takmičenju iz fizike. Iskreno nisu bili nešto mnogo laki zadaci, mada bila su takmičenja gde je bilo dosta teže. U 7. razredu nije često da tako mnogo bude učenika sa 80 i više poena, pa čak i 70 poena na gore. Zanimljiva stvar je što je granica za prvu nagradu 84 poena, ja sam imao 83 pre žalbe. Se nisam žalio, osvojio bi drugu nagradu. Ja sam generalno u plasmanu bio 10. To je od koliko ima sedmaka u Srbiji da ja budem 10 iz fizike, jeste onako velika stvar. Prvi put u istoriji ove škole su se 2 učenika čak plasirala na republičko takmičenje. Pri tome je Jovan dobitnik prve nagrade i definitivno se pokazao da izuzetan talenat, mogu da kažem iz različitih oblasti koje Jovan ima, a i rad nastavnika, da su stvarno pokazali ovog puta izuzetan uspeh. Valjda je to bila dobitna kombinacija i pravi recept za jedan takav uspeh. Jedan motivisan kolega koji je pružio, uložio veliki trud i rad i talentovana deca koja su to ispratila, dodatna nastava u okviru regionalnog centra i eto, uspeh izgleda bio zagarantovan. Jovan nije uspešan samo iz ovog predmeta. Volim i hemiju i matematiku, onako uglavnom sve prirodne nauke. Čak i na hemiju idem na takmičenje i tu sam prošla na republičko, sad imamo u maju. Dinosaurusi su imali mesto u njegovom odrastanju, ali je sada posvećen nekim drugim hobijima. Ja kad sam bio tako mali, ja sam stvarno bio opsednut dinosaurusima. Znači, svaka polica u sobi imala bar jednu igračku dinosaurusa, pa čak i sad u sobi imam moju omiljenu igračku kad sam bio mali. I dalje stoji kao uspomena nekako. U mojoj sobi na polici stoji jedini dinosaurus koji mislim da je i dalje u životu od mojih igračaka. A sada me ne zanima to nešto mnogo. I dalje imam punu policu knjiga, ali retko su one otvorene. Si razmišljao nekad šta bi želeo da budeš? Razmišljao sam da ću da budem umetnik i paleontolog. I dosta ću da imam za animacija, možda i kuvar. Kad sam bio mali, stvarno je to bilo onako nešto posebno za mene. Čak sam hteo da se bavim vezano za to kad porastem. Ako sam bio, ja ću 100% da budem naučnik koji će da istražava fosile i tako to. A ovako dalje u životu razmišljao sam da me zanima nešto što je vezano više za fiziku, mada sam razmišljala i za predmete, odnosno zanimanja koja su vezana dosta za hemiju. Ili nekako da se iskombinuje to u jedno. Još uvijek nisam tačno siguran. Ali imam tako nekako suženu perspektivu otprilike šta to može da bude.